Da ima predstavu o stanju u srpskom društvu, Draganu Stojkoviću sigurno ne bi palo na pamet da sanja titulu prvaka sveta. Međutim, iz pozicije čoveka koji prima 120.000 evra mesečno, on ne vidi i neće ni da razmišlja o tome da su u Srbiji sve vrednosti izvitoperene, da se sposobnima smatraju oni koji najviše lažu, kradu i varaju, da je sudbina društva u rukama njegovog političkog mentora, čoveka huliganske svesti, i to još mentalno obolelog. Taj čovek je na mesto predsednika Fudbalskog saveza pre 6 godina doveo svog nekadašnjeg perača automobila i telohranitelja, kuma Slavišu Kokezu, i od tada savez kao sportska organizacija je prestao da postoji.